Vidjet će nas, ludaku, smiri se. A šta da radim, zaljubio sam se. Jebote, mali Arse je neviđeno talično. Ej, seksi profesorka ti je erotski san svakog tinejdžera. Slobo, smiri se, ova fukara hoće da mi pošalje dete u Ameriku, šta ti je? Ej, nemoj tako da govoriš o prirodnim lepotama. Slobodan kokot ceni lepo. Jeli, Slobo, šta sad da radim, šta da porazgovaram sa njom, da pitam šta hoće, a? Moraš, ajde. Ajde, brzo, brzo. Da nam pobegne, brzo, ajde. Gospođice Viktorija. Sjedite, molim vas, Juro. Čekajte, samo polako, samo polako. Da, mi smo hteli da vam čestitamo divan nastup, prelepa priroda. Hvala puno, ali izvinite, stvarno. A zar me ne prepoznajete? Znate šta, gospodine, ovde toliko ljudi prođe da stvarno ne mogu svakom. A, pa nismo se mi ovde upoznali, znate? A jel imate možda malo vremena da se mi venčamo na brzinu? Gospodine, prosite, ali stvarno... Čekajte, mi smo se sreli kod gospođe Filipović. Vi držite časove njenom sinu Arseniju, zar ne? Gospodine, sigurno ste vi mene pomešali sa nekim. Ne, ja sam vas pomešao sa anđelom koji je pao sa nebesa. Pa sam mislio, da li biste bili ljubazni da mi odružite jedan privatan čas? Ili biste više voleli da razgovarate sa Radetom Božićem? Ili možda sa policijom?